moj drug, dobar drug, prijatelj, Dragan Ilić Ikona, ispalio i tebe i igrače. Ja sam odgovorio na to da ste vi divni momci, da vas ja volim kao svoje sinove. Tako da smo izjemljivali ljubav jedan drugom i bilo je zaista lepo. Hvala i vama i vašem kolegi, da kažem, jedna predivna saradnja između vaša dva portala, to se vidi. Znači, kao što mi sarađujemo, kao što ja sarađujem sa Vladom Đokićem, kao što klubovi sarađuju, tako i vi sarađujete, mislim da je to divno. Iako imam mnogo kilometara između nas, bitno imati prijatelji daleko odavde po kilometrima, ali bliski srcu. Sport briše kilometre. Nekoliko rečenica, ja sam se plašio iskreno utakmice, ali bio sam zadovoljan, da priznam, da bude jednocifrena razlika. Međutim, kad sam čuo kako je bilo, mogli smo i da ih dobijemo. Tako, ja nisam zadovoljan kad se izgubi nikad, to je sigurno. Ma nisam ni ja sigurno. To je sigurno, kažem. Problem je sigurno, svi smo vidjeli da je problem bio u prvoj četvrtini, prvih 15 minuta. Nismo odgovorili na njihovu agresivnu igru, nismo se snašli na njihovu tranziciju. Kada smo vidjeli od koga preti opasnost, kakvi su dueli, to sve, onda smo se navikli na to, krenuli onu našu igru prepoznatljivu sa puno dodavanja, sa brzim pick and rollovima, dobili dodatnu dubinu sa Pantićem, da kažem, prvi put u poslednjih ne znam koliko godina sigurno smo dobili dubinu i povratni pas iz leđne igre, tako da smo dobili jednu novu širinu tima, da kažem, i došli do nerešenog rezultata, do pobjede 62-64, egal utakmica na kraju, i mi da smo pobedili sigurno ne bi bilo nezasluženo, tako da moramo dignemo glave gore, da idemo dalje, znači već u subotu naredna utakmica, tako da nemamo za čime da žalimo, to smo analizirali, videli smo gdje smo pogrešili, idemo dalje, da kažem. Evo, najave utakmice s Dinamikom, naravno nećemo bacamo koplje u trnje, ali ja strepim ponovo, Dinamik je jedna veoma dobra ekipa, da kažem, predvođena fenomenalnim stručnim štabom, ekipa koja je sastavljena sa brdo mladih perspektivnih igrača koji bi trebali u ovoj, koji su perspektiva Evroklupa, Evrolige, znači oni su možda mlađih godinama, ali su baš dobri, sa dva stranca, jednog iz Turske, jednog Slovenica, tako da imaju dobru ekipu, poletnu, sa dosta brzom tranzicijom, da kažem, možda i boljom od Metalca, sa dosta šuteva za 3 poena i brzih pick and rollova, međutim mi se već spremamo uveliko za njih, tako da sigurno imamo kako da ih napadnemo, sigurno treba da podignemo našu agresivnost odbrane, mnogo smo primili u Valjevo, 92 poena, mi smo dosta dali, 85, ali puno smo primili, sigurno tu leži mala korekcija i sigurno niz nedelju trebamo da rastemo i da budemo uigraniji. Kažem, evo, Pantić odigrao jednu utakmicu, kao što sam rekao, sa njim, bez treninga, bit će sad sigurno bolje, nadamo se i bolje. Sve bolje i bolje. Sve bolje i bolje. Trebamo igrači da se naviknu na njega, on da se navikne na druge, tako da je jedan veliki proces. Mi smo imali ove godine tu nesreću, kažem, da svake nedelje jedan ode, drugi dođe i takve stvari, to da kažem, znači imali smo dosta problema, međutim došli smo do naše prepoznatljive igre i to je najbitnije, znači moramo da odigramo agresivnu odbranu, malo brže u napadu i pametnije, da kažem, ipak smo mi iskusna ekipa, godinama neiskusni, možda ovim rangom takmičenja, ali iskusni godinama, trebamo mi u nekim situacijama kvalitetno da odigramo. Svi su ovde, vidim. Tako, svi su tu, samo je Nikola Đonić na terapijama lakta, vidit ćemo, danas je tek sreda, nemam još informacije da li će biti u rosteru ili ne, ali znači vidit ćemo to tamo više kad dođe petak, ima još vremena za to.